1-2 akcija, to je taj live. Poštovani gledalci, evo nalazimo se u Podgorici, u najjačem lokalu gde dolazi samo puka, beda i sirotinja. Ali kad imamo malo love, mi smo kraljevi među siromašnjima. Tako da situacija je relativno zeznuta. Ovde se svi lepo dotirali, skockali, ovo ono. Doktor sada se dopisuje sa jednim drugom iz Njemačke, kome je ostao dužan 700 evra, koje je 7-8 godina, ali nema veze. What you think about of Rock? I čekamo našeg brate, šefa obezbeđenja, Roku da dođe ovde. Evo vidite ovde kako je ovo gospodski eminentni lokal, znači za doručak idemo će vatru u 7 ujutru. Ovo nema u Los Angelesu, majke. Tako da situacija je zeznata totala. E, hvala vam. Naravno, moje nebojko je verovali da mi, ali prezime Đurićić. Tako da, što bi rekao Roka kum, kako se živi, ne umirali se. Ja, premaram se. Nije lako biti Vukomir Đurićić. Glodarizacija klasična.